Ja, što sam se umorila. Moram da pozovem mister Bobana u pomoć. Hej! A kako mogu da vam pomognem? Tako možeš, Bobane, da mi pomogneš da mi očistiš kuću, da mi bude kuća čista i blista. Usne boje vina, ostaće ti bez karmina, oči ostaće bez suza, bez dugmeta bijela bluza. Specijalna ponuda za sve naše potrošače. Samo ovog meseca u svakog kupljenog Mr. Bobana dobijate bonus dva proizvoda. Mr. Milija za staklene površine i Mr. Feelgooda za eko površine.